Hajde da se trkamo. Hajde da se trkamo, Ruža. Popediću. Popediću. O, sino ti Zekan. Uvek ga pobedim. Ali ovog puta... Šta? Pobeđujem. Tako je, pobedio sam. Ja sam najbrži. Bravo, Zekane. Pobedio sam, Ružu, u trci. Pobedio si? Pa, recimo. Ja sam najbrži. Ja sam najbrži. Ali nisi brži od mene. Bane je brži od najbržeg. Ali Zekan je pobedio Ružu. Pobedio bih te u svakom trenutku. Kladiš se? Možda ste obojica najbrži. Samo je jedan najbrži od najbržih. Hajde, Zekane, trkamo se do voćnjaka. O, ne. Pustila sam Zekana da pobedi. Neće pobediti Baneta. Drugari, ako zaista želite da znate ko je najbrži, treba da organizujemo pravo pravcato trku. Sa startnom linijom i sudijom. I nagradom za pobednika. Slažem se sa time. I ja. O, ne. Pobeđujem u svakoj trci. Probudite me pred samu trku. Ako mogu tebe da pobedim, Ružo, mogu da pobedim bilo koga, zar ne? Ako zaista želiš da pobediš u trci, treba će ti moja pomoć. Pa, pripremaju pravu pravcatu trku, zar ne? Biće ogromna! A šta mislite o kružnoj trci? Skroz oko bašte. Hej, predugo je. Prva nagrada je korpica malina. Znam da ih Medonja naprosto obožava. Njama! Treba mnogo da vežbaš. I trči. 1, 2, 3. Wow! Staza je spremna. Uverite se. A pobednika čeka velika korpa malina. Maline! Ja treba da pobedim, Ruža. Pusti korak, Zekane. Zašto tako skakućeš? Ruža me trenira. Tako ću sigurno da pobedim Baneta. Treba da se pripremaš za trku. Hej, vrati mi to. Ruža trenira Zekana. A pobednik dobija ogromnu korpu malina kao nagradu. Ja ću da te treniram. Znam da sam najbrži. Ne treba da treniram. Pobediću Zekana u tako lakoj trci. O, zar nisi video stazu? Preduga je! Počinjete ovde. Trčite kroz lavirint, kroz šumu, preko igrališta, pored ljuljaški, kroz ružinu baštu i ovde do samog cilja. Trka počinje u 3 sata. Imate dovoljno vremena da se pripremite. U pomoć! Možeš ti to, Zekane. Pusti korak, rekli smo. Ne brini. Uz moju pomoć, Super Bane sigurno pobeđuje. To ćemo tek da vidimo. Zar ne, Zekane? Evo malina za nagradu pobedniku. Njam! Sve je spremno? Spreman, Bane? Spreman, Zekane? Na mesta? Priprema? Sad! Napred, Zekane! Napred, Bane!
pobed, Zekane! Brže, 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 brže! Zekan pobeđuje! Ne, ne, ne! Bane pobeđuje! Lično sam ga trenirala! Ulaze u lavirint! Pobedit ću te! O, ne smem da gledam. Napred, Zekane! Misli na maline! Znam da sam najbolji. Bane pobeđuje! Jupi! Malinice su naše medaljo! Bane je pobednik! Ne budi tako sigurna oko toga. O, Zekan će da se razočara ako ne pobedi. Trening me je iscrpeo. Treba mi odmor. Kilometrima sam u prednosti. Samo da dremnem. Maline! Maline! Pusti korak, Zekane! Pusti korak! Pusti korak! Stići ću ga koću! Bane? Spava! I ja bih malo dremnuo. Mogu da ga pobedim ako se probudim pre njega. Trebalo je već da stignu do sada. Vidite li ih? Ne! Nadam se da se nisu povredili. Ko pobeđuje? Ko vodi? Nije bitno ko je pobednik. Bitno je da su obojica dobro. Hajde da ih potražimo. Zekane! Bane! Ovde nisu. Ne mogu da verujem. Našli ste ih? Ustajte! Zaspali ste usred trke. Psst! Iscrpljeni su. Hajdemo. Imam bolju ideju. Stižu! Ko je pobedio? Jesam ja, Ružo? Zapravo, prošli ste kroz cilj u isto vreme. Obojica ste pobednici. Dakle, da vam uručim vašu nagradu. Svakako, ogladneli smo. Uopšte nije bitno ko je pobednik. Bitno je da smo prijatelji. I pristali smo da podelimo nagradu, zar ne, Zekane? Da, obojica smo pobedili. Vidi, Ružo, ja najbrže jedem ove maline. Ali nisi brži od mene. Ružo! Da, Zekane? Nije bitno ko je brži. Bane ili ja, zar ne? Ne, Zekane. Ne treba sve da bude takmičenje. Hajde, vreme je za spavanje. Mogu da zaspim brže od tebe? Ne možeš. Pobeda! Laku noć, Ružo. Laku noć, Zekane. Vre
vremenska kapsula. Hej, Bane! Šta on to radi, Ružo? Pitaćemo ga. Bane! Čekaj! Wow! Hej, usporite! Ne obraćaj pažnju, Ružo! Kreni za Banetovim vozilom! O, zdravo, Bane! Divan je dan, zar ne? Zdravo, Bane! Dozivali smo te! Zašto se nisi zaustavio? Sad sam zauzet, izvini. Da li tražiš nešto? Biskvite! Za svoju kutiju za biskvite! Tražim savršeno mesto za svoju vremensku mašinu! Šta je vremenska mašina? Napuniću ovu kutiju stvarima i zakopaću je duboko pod zemlju. Sjajno! A zašto? Ljudi će u dalekoj, dalekoj budućnosti da je nađu. Ali treba da nađem savršeno mesto da je zakopam. Onda pitaj Ostoju. On najbolje poznaje našu baštu. Hvala ti, Ružo. Kva, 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 šugica! Kva, kva! Šugica! O, cvrki! Umorila sam se od ovog jurcanja. Hajde da se odmorimo. Ja hoću. Ako hoće i Plavka. To je neverovatno. Vremenska kapsula. Treba nam savršeno mesto da je zakopamo. Imaš li neko na umu, Ostoja? Da, upravo ovde. Treba da kopamo rupu. I to će da golica tvoje korenje. Nema veze. Savršeno mesto za vremensku kapsulu je pod mojim korenjem. Oh, tu će da bude najsigurnije. Oh, jupi! Hvala! Skoči, skoči! Kapsula! Ako cvrki pita gde sam, nemate pojma. Kako je to vremenska kapsula? Šta ćeš da staviš unutra, Bane? Nisam siguran još, ali bit će zanimljivih stvari. I važnih stvari. Možemo li i mi nešto da stavimo? Da, valjda možete. Hajde, idemo da nađemo nešto. U, imam gomilu zanimljivih stvarčica. Wow, i ja. Pitam se šta bih stavio u kapsulu. Ne brini, Ostoja, smislit ćeš nešto. O, ovo je blesavo, to je samo igra. Samo igra? Znao sam, ti želiš da Plavka pobedi. Nemam vremena, tražim dragocene stvari za vremensku kapsulu. O, pravi trenutak da okončamo igru. Hajde, rukujte se krilcima. Šugica! Wow! Najbolje je pobedio! Ja ću da stavim ovaj crtež u kapsulu. Evo mene, a tu je i Zekan. Ja ću da stavim svoj trkački auto. A ti, Zekane? Ja ću mog zmaja. A ja Tiganj. Bile su to najukusnije palačinke. U redu. Nadam se da je to poslednja stvar. Ovo je moja prva violina. Mogu li te stavim u kapsulu, molim te? Mislim da neće stati. Ljudi će u budućnosti da znaju za Plavku. Najboljeg graditelja ptičih gnezda na čitavom svetu. Na čitavoj planeti. Da. Plavka? Ulazi! Ali, zar nije zmaj zanimljiviji od ružinog crteža? Moje gnezdo je najzanimljivije. U kapsulu ide najzanimljivija stvarčica. Moj auto. Nije fair. Ako izaberemo malo sitnije dragocenosti, sve će moći da stanu u kapsulu. U redu.
ali požurite, treba da zakopamo. To će da bude zabavno. Ti si ovde duže od svih nas. Sigurno imaš nešto da staviš u kapsulu. Voleo bih da imam plavka, ali... Bravo! Oprosti, treba da rešim jedan problem. Tako sam umoran. Ha, ali da li si videla kako se plavka izbezumila? Brrr, ha, Šugica! Sada je najbolji pobedio. O, sa mesta prestanite s tim glupostima. U redu, ali zna se da sam ja pobednik. Šta? Šta? Ovo jeste pobednici. Drugari, hajde da nađemo stvari za vremensku kapsulu. Mali je, ali ipak veoma brz. Moje omiljeno dugmence. I moj omiljeni jojo. Napravila sam narukvicu. Pa, narukvice. Divna ideja, Stano. A ja sam napravio medu. Ho, ho, kao ja. Perce. Cvetić. Sjajno. Svako je stavio nešto. Osim mene. Ima mesta i za tvoju dragocenost. Pa nemam ništa dragoceno, Stano. O, a jedan listić? Ali on će da uvene zekane. O, znam, grančica. Hvala, Stano. Ali grančica nije tako dragocena. Nemam šta dragoceno da ostavim ljudima u dalekoj budućnosti. Nego, hoćemo li da kopamo rupu? O, šta je to? To je kutija. Otvorite je. Nešto je ispalo. Eno. Brzo. Uhvatite taj papirić. Bravo, Cvrki. To je fotografija. O, i to veoma stara fotografija. Izgleda kao Ostojino brdo. Ali, gde je Ostoja? Mogu li da pogledam? To je Ostoja. Pogledaj. Da, to sam ja. Tada sam bio mladić. Pre mnogo, mnogo godina. Da, krošnje mi bilo je tako davno. Sada znamo šta Ostoja može da stavi u kapsulu. Hajde vas dvoje, pomirite se. Recite, ptičica. Ne, već Ostoja. Ostoja! Pogledaj, Ostoja. Ovo si ti pre mnogo godina. A ovo si ti danas s prijateljima. Stavit ćemo obe fotografije u kapsulu. O, za sve ove godine nisam bio toliko srećan. Da, i od malog drvceta pretvorio si se u najveći hrast u čitavoj bašti. Ne, srećan sam jer ste vi moji prijatelji, a ne zato što sam porastao. Šugica! Moja si! Pomeri se malo, Zekane. Ti se pomeri, Ružo! Uuuu!
flaši soka. Danas je tako toplo. Svi će biti veoma srećni što delimo voćni sok. Oh, danas je baš toplo. Pa srećam po vas. Rosie i Will, dostavljači voćnog soka su ovde. Hvala vam. Sad je bolje. Samo ćemo uzeti vaše prazne flaše i idemo na našu sledeću isporuku. Mislim da treba da se razdvojimo. Ja idem do Dabrove brane, pa do Plave ptice. A ja ću uraditi ostalo. Prvi koji završi je pobedio. Bravo, hvala vam. Oh, još mi je vruće. O, prijatan povetarac. Da, ali dosta umara. Treba nam pravi ventilator. I znam ko može da nam pomogne da ga napravimo. Zdravo, Met! Zdravo, Net! Baš sam pričao Tili pre neki dan kako ste vas dvoje sjajni graditelji. Možda postoji nešto što biste mogli da napravite za nas. Mi možemo da napravimo bilo šta, jel tako, Net? Naravno da možemo, Met. Recite nam šta hoćete da napravimo i mi ćemo napraviti. Da, da, da! Sjajno! Hurra! Da! Ću da idem unazad. Samo treba da izađem i da poguram. U pomoć! Ne! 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 Šta ti kažeš? Da, mislim da će to biti u redu. Ti hoćeš samo najbolji materijal za ovaj ventilator, zar ne? Šta je to? Poruka. U boci neko maše i Hrastivojevo brdo. Pitam se od koga je. Otići ću do Hrastivojevog brda kad završim sa isporukom i proverit ću. Hvala, Rosie. O, baš sam žedan. Da, vidim. Vidimo se kasnije, veliki medo. Zdravo! Zdravo! A sada osvežavajući voćni sok. Poruka? Ovo je čudno. Pretpostavljam da je od Rosie. Izgleda da želi da se nađemo na Hrastivojevom brdu. Pa dobro, doći ću kada završim svoj posao ovde. A da, dobro sam se setio. Treba da napunim ove kutije jabukama za čupu. Kako to radi? Naravno. Samo okrećete ovako i... O, razumem. A hladan povetarac izlazi odatle. Lepo. Nastavite! Tako je. Daj još malo. Još samo malo. Još malo. Zdravo, Čupo. Doneo sam ti kutiju jabuka. O, hvala, veliki medo. Mnogo sam žedan. Nadam se da će Rosie doći uskoro sa mojim voćnim sokom. Siguran sam da neće dugo. Vidimo se kasnije. Zdravo! Ovo je čudno. Sigurno je od
velikog mede koji hoće da se nađemo na brdu kod Hrastivoja kasnije. Rozi! Zdravo, Čubo. Izvoli voćni sok. O, hvala ti. Treba da odnesem ove prazne flaše Holly. Potrebne su joj da završi skulpturu. U redu. Vidimo se kasnije. Oh. Ej, šta je sa povetarcem? Mi smo srećni što smo vam napravili ventilator. Ali mi vas više nikada nećemo hladiti. Ali nama je stvarno vruće. I nama je. A sada odlazimo. Zdravo, Holly. Imam divnu flašu voćnog soka za tebe. Hvala, Rosie. I puno praznih flaša za tvoju skulpturu. Izgleda odlično. Hvala ti. Vidimo se kasnije. Zdravo! Ovo je čudno. Sigurno je od Rosie koja hoće da se nađemo kasnije na Hrastivojevom brdu. Ups! Pitam se zašto. Ovde je bar nešto prijatnije u hladu, Hrastivoje. Šta je ovo? Izgleda da neko hoće da se ovde nađemo. Pa nije od mene. Pa koga je poslao? Ja nisam. Nija. Pa, ko je onda poslao poruku? Ja sam mislila da si ti. I ja. Ali ja sam mislio da si ti. Znači niko od vas ovde nije poslao poruku? Ne, nisam ja. Veoma čudno. I gde je Will? Trebalo bi da je završio sa svim isporukama. Pa, nije. Ja nisam dobila svoju flašu voćnog soka i mnogo mi je vruće i žedna sam. Čekaj da pogledam poruku još jednom. Pomalo je blatnjava. Čekaj da... To je sjajni brzinac i zaglavljenje. Ovo je sigurno od Vila. Pogledajte! Strelice pokazuje ka brani Dabrova, a ne ka Hrastivojevom brdu. Brzo! Moramo da mu pomognemo. Da, poruka je od mene. Dozivao sam mu pomoć, ali nikog nije bilo u blizini, pa sam bacio flašu u potok. To je bio jedini način da pozovem pomoć. Pa, pomoć je sada stigla. Hajdemo svi! Porađajte se i gurajte! I guraj! Zabavljate se u blatu? Pokušavamo da pomognemo Vilu. Zaglavio se. Zaglavio se u blatu? Mi se nikada ne zaglavimo, zar ne? Ono što treba je da stavite mnogo grančica ispod točkova da bi se lakše pogurali. Sada, koga znamo da ima dosta grančica koje mu nisu potrebne? Ovo će rešiti problem. Probaj sad. Osvežavajući voćni sok za sve! Ura za Dabrove! Ura za Dabrove! Hvala vam što ste napravili ventilator! Izvinite što smo vas prevarili da biste nas hladili. Mislimo da je sada red da se vi rashladite. Dobro je da sad nije toliko vruće. O, pogledaj! Poruka u boci. Šta kažeš na još jednu flašu voćnog soka, Rosie? Da, molim te, Čupo. O, ali ja sam mislio da ti meni doneseš, Rosie. Ali je red na tebe, Čupo. O, u redu. Hvala, Čupo. Drago mi je što si dobio poruku. Vreme je za čišćenje.
Hej! Pažnja! Slećem! Polako, nemaš gde da sletiš. Sve je puno igračaka. O, upravu si. Kada pada kiša, uvek se igramo unutra, ali napravimo rusvaj. Znam. Hajde da počistimo igraonicu. Oh, to ne zvuči zabavno. Hajde da igramo žmurke umesto toga. Pogledaj. Sunce sija. Znam kako možemo da se igramo i čistimo kuću u isto vreme. Hajde, Zekane, na posao. Navali, narode, kupite naš super vitaminski sok. Njama. Oho, izgleda ukusno. Danas imamo specijalnu ponudu. Ako nam pomognete da očistimo igraonicu, dobit će svako po sokić. Ja ne čistim igraonice, ali ti sokići izgledaju tako ukusno. Sjajno, dogovorili smo se. Treba će vam ovo. Promašio si. Oho, hvala. Zar ti ne treba da nam pomažeš? Pomažem, ali mislim da ću da obrišem prozore sa zadnje strane igraonice. Ne zaboravi krpu. Hvala. Svaki put kad obrišem prozore, oni se iznova uprljaju. Brisanje nema smisla. Divno. Divno smo sarađivali. Upravo tako. Hej! Plavka, nisam hteo da te probudim. Probudiš? Nisam spavala. Samo sam dremala, to je sve. Imala sam prenaporan dan. A ti? Prebrzo voziš. Znam. Zar moj auto nije sjajan? Ne, prljav je. Treba da ga očistiš. Ja ne čistim. Privlači me taj sokić. Dakle ti? O, odruže i Zekana. Idem po njih. Ali, ne dele ih besplatno. Zdravo, Bane. Jesi li ti za sokić? O, da, molim te. Onda ćeš da sakupiš igračke, molim te. Ja da čistim? Nikako. Ja nikad ništa ne čistim. Plavka je u pravu. Moj auto jeste prljav. Možda su Ruža i Zekan u pravu. Ali šta bi mogao da dam nekome da mi očisti auto? Au! Znam kako da očistim auto, a da ne mrdnem ni prstom. Ko je to? Bane, pitam se šta mu treba. Da vidimo. Na-na, dobrodošli u moju prodavnicu. A šta to prodaješ? Ništa ne vidim. Da, zato što ovo nije baš obična prodavnica. Moja prodavnica je jeftina, a imamo i dostavljača. Sve što treba da uradite je da mi pomognete da očistim auto, a ja ću vas nagraditi svežim crvenim jabukama. Dakle, ko želi svežu crvenu jabuku? Ja! Izvoli. I pazite na farbu. Ali to je naša ideja. I to su naše mušterije. Sad više nisu. Ostali smo bez posla. Da li to znači ono što mislim? Spremanje nije baš toliko zanimljivo kada nas je samo dvoje. Znam, Zekane.
Znam. Iscrpljena sam od čišćenja. Zaista? Meni je to više ličilo na dremku nego na spremanje. Šta? Da spavam na poslu? Nikada. Samo sam odmarala oči, to je sve. O, baš tako. Pitam se gde je Bane i kada će da mi donese divnu svežu jabuku? Tako je. I meni je obećao svežu jabuku. Čik me uhvati. Ja! Hvataj me, Edonjo. To, spretan si. Hvala, Bane. Hvataj medvediću. Jabuka! Hvataj, Stano. Oh, hvala, Bane. Plavka! Hvataj! Ups, oprosti, Plavka. I treba da se izviniš, taman sam dobro... Zaspala? Ne, ne. Odmarala sam se nakon napornog dana. Ha! Sija se! A nisam prstom mrdnuo. I to je završeno. Jojo, kisela je. Lebe! Jabuke nisu sveže. Kuda su svi krenuli? Ne znam, ali ne izgledaju zadovoljno. Hajde, uskoro ćemo da saznamo. Brže utiću. Ova jabuka je kisela. I moja je. Ali sveže su i nisu kisele. Sigurno umišljate. Plavka? Plavka još nije probala jabuku. Do sada je odmarala oči. U životu nikad nisam okusila ništa gore od ovoga. Zar sam ovako nagrađena za svoj mukotrpan rad? Svima nam se sad oduži. Ali ne znam kako da vam se odužim. Imam samo jabuke. Gomilu. Ja imam ideju. Šta ako bismo udružili obe naše radnje? Da, odlična ideja. Ali koja je poenta? Jabuke možda nisu za jelo, ali ako bismo im dodali voće koje koristimo za svoje sokove, napravili bismo još bolje osveženje. A udeć je sjajna tezga za sokove! Sjajno! Hvala vam, drugari! Evo, izvolite! Jupi! Izvolite. Nadam se da je ukusnije od onih kiselih jabuka. Pa, mislim da jeste, Bane. Izgleda da jeste. Daj mi dozvolu za sletanje, Ružo! Treba da budeš pilot, Zekane. Dobra ideja. Mogli bismo da prodajemo sokove u avionu. Veoma je brz. Jeste kad ti voziš. A, mogao bi da izbacuje robu. Ovako. Ali sve bi se ugruvalo. Ružo, ne znam gde bi avion mogao da sleti. O, Zekane! Uhvati oblak. Veoma neobičan oblak.
Zapravo, Zekane, izgleda baš kao ti. Zdravo, Zekane, oblačiću. Volio bih da imam samo svoj oblak, Ružo. Da, to bi bilo sjajno. Pomozi mi da ga uhvatim. O, Zekane, ne mogu da uhvatim oblak. Pa, ako ne možeš ti da ga uhvatiš, naći ću nekoga ko može. Zekane, šta je sa našim piknikom? Zekane! O, divno! O, stano, kakav divan suncobran! Savršen za ovako prelepi sunčan dan kao današnji. Ali ne želim da sije sunce. Želim da pada kiša, da bih mogla da koristim svoj novi kišobran. O, to je kišobran. Idem da pratim onaj oblak. Savršen dan za branje voća iz bašte. O-o, možda i nije savršen. Bolje da krenem. O, u redu, spremna sam. Zabavljaš se, Plavka? Evo ga. Hvala ti, Zekane. Ne znam šta bih da se ti nisi pojavio. Zapravo, pošto sam ti pomogao, pomozi ti meni. A kakva ti je pomoć potrebna? Hoću da uhvatim oblak. Naravno da hoćeš. A pošto ti umeš da letiš, siguran sam da si savršena za hvatanje oblaka. Verujem da je savršeno. Reč koja me tačno opisuje. Koristit ću magične moći svog perja i svojih krila i doneću ti tvoj oblak. Sretno, Plavka! A sada magične reči za hvatanje oblaka. Oblaku shvatu s oblaki hvati! Ovo baš i nije lako. Hajde, oblačiću. Zekan hoće da se druži. Hajde, silazi oblačku. Ups! Ohoho! Šta ona to radi? Šta to Plavka radi? Samo još malo, Zekane! Kuda ćeš? Mija, umalo da uhvatim oblak. A uhvatila si mene? Ko želi da puštamo zmaja? Ne hvala, Bane. Moj medvedometar najavljuje kišu, tako da treba da berem voće. Hoćeš li ti, Zekane? Naravno da hoću. Zdravo, Ružo. O, zdravo, Stano. Sviđa mi se tvoj suncobran. To je moj kišobran, Ružo. Želim da padne kiša i da mogu da stojim tik ispod onog oblaka. Taj oblak je baš popularan. Ako je još tamo, onda ga Zekan nije uhvatio. Pitam se gde je on. Siguran si da je to dobra ideja, Zekane? Jeste, ako želiš da mi pomogneš da uhvatim oblak. Prekrio si zmaja lepkom? Tako je, ti treba da voziš najbrže što možeš. A zmaj će sigurno uspeti da zalepi taj oblak za sebe. Priprema? Pozor sad! Tako je, brže!
mogu da verujem da ćemo da uhvatimo oblak. Kako napredujemo, Zekane? Ne baš kao što smo planirali. O, Zekane! Sad mi je jasno kako ti se kljun zaglavio. Ogroman je! Šta je to? Zdravo, Bane. Zdravo, Zekane. Jeste li, uhvatili taj oblak? Ne, ali ulepili smo zmaja i izgubili ga. Jel' tako, Zekane? Oprosti, Bane. Samo sam želeo da uhvatim oblak. Nećeš uspeti, Zekane. To je nemoguće. Bane je u pravu, Zekane. Znam da nije u pravu, jer uvek postoji način da se nešto uradi. Ko to kaže? Ti! Zekan je u pravu. Ne treba odustajati. Ali kako da Zekan uhvati oblak? Bane je u pravu. Nemoguće je. Možda i nije. I gusenica postane leptir. I kap vode postane čitav okean. Ne razumem te, Lolo. Sve se menja, ružo. Čak i oblak. Naravno! Kako se ranije nisam setila. Hvala ti, Lolo. Skok, skok! Gore, gore! Dole, dole! Žirići, mislim da je vreme da siđete. Moje korenje mi poručuje da će danas da padne kiša. O, divno. Barem je neko srećan. Zekane! Zekane! Znam kako da uhvatiš svoj oblak. Kako? Sakrijte se pod krošnju, žirići. Pada kiša. Pada kiša! Pada kiša! Da, pada kiša, Zekane. Pa? Oblak je samo skup malenih kapi vode, koje su tako lake da se vinu do samog neba. Ali ponekad su previše teške, pa padaju u obliku kiše. Ako uhvatiš kišu, uhvatio si i svoj oblak. Dakle, ovde je jedan oblak. Moj oblak! Da, sjajno, zar ne? Zaista jeste! Hvala ti što nisi odustala, Ruža! Uhvatili smo oblak! Ahem. Šta je bilo, Plavka? Da li znate gde je Bane? Ovaj ovde zmaj je njegov. Bane, Bane! Skok, Bane! Mali Bane! Moj zmaj! Šta je to? Oprosti, ja sam kriv. Ali barem sam uhvatio oblak. Vidi! Zekane, to je samo voda. Hvala! Pogledaj tu prelepu dugu, Ružo! Nadam se da nećeš sad da tražiš da uhvatimo i dugu. Ludice, to je nemoguće! Ali voleo bih da imam parče meseca. Znaš li da je mesec od sira? Dobro bi mi došao sendvič sa sirom. A ti i ja nismo završili svoj piknik, sećaš se? Odlična ideja! Došao je odozgo. Jutro je već. Još uvijek je noć. Pa, kakva su ovo svetla? Nije moguće.
moguće? Ili bi moglo biti? Svemirski brod! Upravo sam video svemirski brod! Rosie! Rosie! Dođi da vidiš! Brzo! Šta je bilo, Čupo? Spavala sam. Na nebu je svemirski brod. Pogledaj, pogledaj gore. Čupo, o čemu to govoriš? Sigurno si samo sanjao. Vrati se na spavanje. Video sam ga. Jesam. Dobro jutro, Čupo. Čupo? Doručkovao sam. Sad idem da tražim tragove. Kakve tragove? Tragove svemirskog broda. Video sam svemirski brod sinoć. O, Čupo, sigurna sam da si video nešto. Ali svemirski brod? Rosie, ja ću ti dokazati ovo. Dobro jutro, veliki bedo! Dobro jutro, Čupo. Pa, šta se ovde dogodilo? Snažan vetar je otkinuo ove tri grane sinoć. O, pa ja nisam čuo da je vetar duvao, ali sam čuo svemirski brod. I izgleda da je otkinuo ove tri grane sa onog drveta. Svemirski brod? Zdravo! Dobro jutro, Lile. Da li želiš jedan kolač? Hvala, Holin. Izgledaš mnogo umorno, Lile. Šta si to radio? Pravio sam neke izmene na svom sjajnom brzincu. Celu noć. Da pogledam. Izvini, Holi, treba da čekaš do večeras. Ovo je vrlo važna tajna misija. Idem sad da odremam. Hvala za kolače. Pa, Hrastivoje, i ti si video čudno svetlo sinoć? Jel bilo jako? Da, prilično jako. Dovoljno jako da bude sa svemirskog broda. Ne misliš valjda da... Da! Mislim da smo obojice videli svemirski brod! Svemirski brod? Možete li vas dvojica da se stišate? Kasno sam zaspala sinoć. Pokušavam da spavam zbog svoje lepote. Izvini, plava ptico. Došao je odozgo. Pogledaj! Pogledaj onu travu. Ošišana je. Još jedan trag. Tišina! Dobro jutro, veliki Medo. Izgledaš zauzeto. Dobro jutro, Rosie. Ovi svemirski brodovi stvarno prave nered kada udare u drveće. Koji svemirski brodovi? Čupa kaže da je svemirski brod otkinuo grane sa ovog drveta sinoć. Možda nije bio svemirski brod, znaš? Pero, možda ovo ima veze sa tim? Rosie! Odvezi me do polja pored velikog mede! Molim te. Drži se, Čupo! Pa nešto je ošišalo travu. Svakako je veoma čudno, Čupo. Samo je jedna stvar ovo mogla da uradi. Sletanje svemirskog broda. Da li si potpuno siguran? Da, u stvari, toliko sam siguran da ću večeras da odem na brdo kod Hrastivoja i čekaću ga da se vrati. Ovo je mnogo uzbudljivo. Dobro jutro, Rosie. Dobro jutro, gospodine Mordi. Gospođo Mordi.
šta to radite? Pa, nismo ni oka sklopili, sinoć neke nevaljale ptice su pravile toliku buku. Letele su tamo, vamo. Zato ćemo večeras spavati ovom banju i zaštitit ćemo se od buke ovom travom. Bučne ptice! Tako je, deca. Znači, vi ste ošišali travu. I bile su bučne ptice u toku noći? Znam da će se vratiti. Jednostavno znam. Čupo, ponekad postoji više razloga zašto se nešto desilo. Na šta tačno misliš, Rosie? Pa, ti si rekao da je svemirski brod ošišao travu. Ali u stvari su to uradili gospodin Mordi i njegova porodica. O, pa kako onda objašnjavaš polomljene grane sa drveta? O, Rosie... O, Čupo, pronašla sam ovo zabodeno u polomljenoj grani. Velika teška ptica je mogla da udari u drvo i polomi grane. U redu, kako onda objašnjavaš svetla? Ona koja sam sinoć video, ona koja je Hrastivoje video. Jel' tako, Hrastivoje? O, da, kao što su ona tamo. Ista su kao ona što sam video sinoć. Oh, svemirski brodovi! To su čupavi svici, Čupo. Oh, znam kako izgledaju čupavi svici. Ono što sam video je veće i pravi veliku, veliku buku. Možda je i nama vreme za spavanje, Čupo. O, u redu, Rozi. Da li znaš da nisam videla vila danas? Ni Holly, ni plavu pticu. Ja sam video plavu pticu. Bila je mnogo pospana i bila je stvarno mrzovoljna. Rozi, pogledaj! Čupo, ja ne mogu da verujem. Ono je... Ono je... Šta mislite o mom sjajnom brzincu? Radio je na njemu cele prošle noći. Divan je, zar ne? Neverovatan je. Ali čemu sva ta svetla? Hvala, Holly. To su svetla za sletanje. Plava ptica Tila i meni su vežbali noćno letenje. Pogledajte, eno ih stižu. Zašto treba da letiš noću? Što da ne? Sove lete noću. I ako mogu sove, možemo i mi. Zdravo, Holly. O, kolač. Problem je što oni nisu dobri u sletanju noću. Zato sam napravio svetla za sletanje da bi sleteli bezbedno. Skoro bezbedno. Znači, to nije bio svemirski brod, Čupo. To je sve vreme bio Vilov sjajni brzinac. U redu. Ko želi da se proba za... Ja! Pogledaj, Rozi! Ja sam u svemirskom brodu! Rozi? Da, Čupo? Da li vidiš oblik koji su napravile zvezde? Pogledaj, auto! Vidi, tamo je jedna devojčica. Ima smešne trake. Ej, to si ti, Rozi! Gde? Pokaži mi! Čupo, ja nemam smešne trake. Mislim da je vreme za spavanje. I ja... Rozi, dođi da vidiš! Medvedićev svitac. Skačem visoko! Tako si spretna, Ružo! Da, ovo je sjajno, Zekane! Drži se! Ponovo!
i mene, ali ne tako jako. Zvezda! O, lepa je. To nije zvezda. To je pravi svitac. Svici lepršaju i golicaju te za nos, medvediću. Istina je. Golica! Tako je, slatka. Meni se ne dopadaju. Tako su glasne i zuje. Plašim ih se. Wow! Ne znam za vas, ali ja idem pravo u krevet. Zekan je u pravu. Vreme je za spavanje. Videćemo se ovde sutra ujutru. Igraćemo se čitav dan. Laku noć svima. Laku noć. Laku noć. Golica! Hajde, maleni sviče, vreme je za spavanje. O, mislim da ne može da leti. Uzmi! Medvedić je u pravu. Ostani s nama dok ne poletiš opet. Još nema Medonje. Uskoro će doći. Juče smo se sjajno zabavljali. Neće ovo da propusti. Juhu! Pogledaj me, Ruža! Nije loše, Zekane. Nije loše! Fantastično je! Hajde, bo medvediću, zakasnit ćemo na igralište. Gili! Svi nas čekaju. Gili. Možda i Gili hoće da krene sa nama na igralište. O, igralište! Gili jede! Valjda se nisi previše vezao za tu bubicu. Oprostite što kasnimo. Konačno! Hajde, zaljuljaj me! Šta ti je to, medvediću? Gili! Pa to je svitac! Tako je sladak. Ne! Skloni ga od mene! Gde si ga našao, medvediću? Ne može da leti. Čuvamo ga dok se ne oporavi. Zar ne, medvediću? Ljulja! Ljulja! Nikad prije nisam ljuljala svica. Medvediću, dođi da skačemo na trambolini. Gili! Ne može da skače. Bolestan je. Ruža je u pravu. Trambolina je isuviše opasna za njega. Ali, dok ti skačeš na trambolini, Plavka može da čuva svica. U šta? Skači! Tako je! Skači! Skači! Ja mislim da je odleteo. Gili! Gili? Šta je bilo, medvediću? Svitac je nestao! Kako je odleteo povređenog krila? Trebalo je da paziš na njega, Plavka. Pazila sam. Samo je zbrisao. Ne brini se, medvediću. Naći ćemo svica. Tako je.
A Plavka može da čuva medvedića dok mi tražimo. Hej, ne idite! Hajdemo, drugari. Ptičica! Zovem se Plavka! Zdravo, deco! Ko je pobedio? Zdravo, Ostoja. Ne trkamo se. U potrazi smo za povređenim svicem. Da ga nisi možda video? Kako izgleda? Žut je i malen i svetluca u mraku i... To je on! Stani! Gili! Dođi, Gili. Maleni! Meni su svi svici isti. Gili! To je samo buba. Bube nemaju imena. Eno ga! Hej! Stani! Ne daj mu da pobegne, Bane. Pustio si ga da pobegne. Dobro sam. Hvala što brineš. Eno ga! Hajdemo! Rekao sam mu da se ne vezuje za tu bubicu, a on mu je dao i ime. Evo ga. Gili. Vrati se. Bubice i medvedi, ovde se svi vole. U našoj bašti ljubavi. Još! Još! Ne mogu više! Hoću da se odmorim! Medvediću! Dođi da vidiš! Hej, medvediću! Vidi koga smo našli. Našao sam tvog drugara, medvediću. Odoh u svoje gnezdo da spavam. Doviđenja! Gili! Da! Ne, ja sam našao svica. U stvari, mi smo. Mi smo. Mi smo ga prvi našli. Mi smo. Ja sam. Da li je neki od ovih tvoj svitac? Ne. Možda je svitac želeo da ode. Sigurno je srećan, gde god da je. O, pomoć! To zvuči kao Plavka. Smiri se, Plavka. Ali kako? Grozne su te svetlucave bube! Grozne! Šta se dogodilo? Zašto vrištiš? Evo šta se dogodilo. Svitac! Sela sam na njega. Gili! Znaš li šta to znači, medvediću? Svitac ponovo može da leti. Učinio si pravu stvar, medvediću. Mesto mu je među drugim svicima. Pogledajte ovo! Gili! Tako je sladak. Zdravo! Znate li šta je ovo? Zekan zuji na trambolini? Ne, ludice! Ja sam mali svitac! Kako se zove taj svitac, Zekane? Gili! Zagolicat ću te! To golica! Prestani, ružo! Prestani!